Odradili smo opet sjajan posao, mislim da smo od prvog minuta nametnuli naš ritam. Igramo, ubacimo ekipu u tu našu mašineriju, naš ritam i jednostavno mnogo je teško igrati protiv nas. Kao što ste vidjeli ove dve utakmice, sad nam predstoji da kažem derbi te grupe naše i maksimalno ćemo se spremiti i mislim da će biti dobra utakmica. Ove dve pobjede što smo imali protiv njih ništa ne znače. Moramo da se koncentrišemo na tu utakmicu jer ovo počelo je takmičenje, utakmice skroz drugačije.